Dobar dan. U priči o nama danas dva velika i važna imena, Nikola Tesla i Mihajlo Pupin. Velika i važna za nas i za čitav svet. Kakav je bio njihov odnos? Ko su bili oni zapravo? I da li je tačno da čak 30 godina nisu razgovarali, da su se čak i pobili nekom prilikom? Ono što sigurno znamo je da su obojica postali naučnici svetskog ranga, a potekli su sa pašnjaka i svaki na svoj način ostvarili američki san. Jedna osoba bavila se ozbiljno ovim pitanjem, prikupljala dokumentaciju i pokušala da da odgovore na ova pitanja. To je Aleksandra Ninković-Tašić, moja gošća. Dobrodošla. Bolje vas našla. Šta te je zapravo motivisalo da se toliko pozabaviš tim putem, da krenem? Da kreneš tim, ja moram putem da kažem, potpuno drugačije od onoga što je kasnije postalo razlog mog traganja. Prvi inicijalni razlog bila je odbrana Mihajla Pupina. Jer nekako u tom odnosu, kako se pričalo, ja saznak da je to čista legenda i mit, ali kako se pričalo o njima, delovao je kao sujetan čovek, kao materijalista. Sve ono što sam ja znala o Mihajlu Pupinu sukobljavalo se s ovom idejom. On je bio dobrotvor, dobročinitelj, mecena, verujući, duboko verujući čovek. Živeo je hrišćanski život u pravom smislu te reči. Pa zar je moguće da je zastao ispred Nikole Tesle i osetio sujetu i zavist? I u stvari nekako mi nije dalo mira da se utopim u tu misao. I onda sam krenula ne samo glavnim putem da tragam, nego i da skrećem. Ali to je upravo ono što smo negde i učili kroz neko kolektivno pamćenje, čak i u školi, da su Tesla i Pupin bili, da, vrsni naučnici, stvarali i radili u Americi, ali da su bili rivali i da je čak Pupin bio njegov protivnik. Jeste. I ja odmah ću reći na početku ove naše priče, to nije istina. Koliko god nama bilo teško da prihvatimo da smo sa određenom mišlju živeli dugo, ali to sad što smo rekli nije istina. Niti su lomili palčeve, niti je Pupin svedočio protiv Nikole Tesle. Ništa od tih sitnica koje su se nama ubrizgali u svest. Da li je tačno da su se potukli negde na nekom događaju? Ne, nije tačno. Nije tačno. Priča ide i dalje. Priča vezana za Pupinovu smrt se tek filovala da ne bi bilo onako čisto kao što jeste. Ja moram da vam kažem, prvi dokument sa kojim sam se ja susrela i za kojim sam tragala da razbijem prvu veliku predrasudu je transkript sa suđenja Tesla i Markonija. Jer niko nije mogao... Ajde se samo podsjetimo. Markoni je bio Teslin rival, asistent. Jeste, prvo asistent. Asistent, a zatim rival, kad je Tesla morao da prekine svoje istraživanje. Do posle Tesline smrti prihvaćen je bio Markoni za tvorca patenta. Prisvojio i tek posle Tesline smrti priznato je zapravo Tesli. I kao uzrok ćutnje između Pupina i Tesle uzima se upravo taj trenutak. Jednog majskog dana Pupin dolazi sa prijateljima. Pazite kako to stoji u priči. Pa da ne znam ništa o Pupinu, teško mi je da poverujem, a kamoli da znam toliko toga. Dolazi Pupin sa prijateljima na suđenje Tesli Markonija, ne samo da svedoči Markoniju u korist, nego prijatelji zvižde Nikoli Tesli i to je uzrok. Tu se Tesla konačno naljutio na Mihajla Pupina i prestao s njim da komunicira. Znate šta kaže transkript sa suđenja? A to je to što si sada rekla, je upravo ono što možemo da pročitamo i na Google, da nađemo. To možemo da, a stvar je predrasude i gluposti, reći ću vam iz kog to izvora ide. Dolazi Mihajlo Pupin, ne dolazi sa prijateljima, svedoči u korist Nikole Tesle. I ja citiram šta je Mihajlo Pupin tog majskog dana rekao u sudnici. Nikola Tesla je pravi izumitelj bežičnih sistema i ovaj svoj izum ostavio je besplatno na korišćenje čitavom čovečanstvu. To je tako malo, ali verujte mi, kada pogledate onda levo, desno, kroz arhivu, ni jedna senka. Imate Mihajla Pupina. Kako si ti pronašla taj dokument? To je transkript sa suđenja. Pa prvo sam pronašla izveštaje medija. Postoje arhive medija, štampanih medija Amerike. Postoji ogromna arhiva lokalnih medija, ne onih najvećih. New York Times čuva svoju arhivu i Washington Post. Ali lokalni mediji su zaključani. Vi to otključate, dobijete
s Pupinovim i Teslinim imenom 4500 članaka, na primer, i onda krenete redom da iščitavate i naiđete na taj dan i taj datum. Svi su izveštavali o tom suđenju i svi su govorili i o svedočenju Mihajla Pupina. I tim putem vi u stvari krećete dalje. I onda to je bila prva velika predrasuda koju sam ja razbila. I onda, naravno, ako razbijete prvo najveću... A ti si, Aleksandra, krenula u sve to sa nekom idejom. Jeste, i željom da odbrani Mihajla Pupina. Da to nije tako. Da to ne može biti tako. Ne može, ne može biti tako ako znate Pupina. Jer poznavajući sada delo i ličnost Mihajla Pupina, nešto ti se nije uklapalo u sliku o njemu. Mali pogled na velike ljude. Ne da je mali, nego najsitniji mogući. Znajući kako su oni sarađivali, ja sam ih pronalazila i na istim mestima u arhivi. I čak i u to vreme proglašene ćutnje, pronalazila sam i kako zajedno slušaju guslara, kako zajedno plaču dok naš poznati guslar svira gusle. A to se dešava u tih, navodnih 35 godina. Jeste. Godina kada oni nisu razgovarali. Jeste. Znate koji je moj trenutak bio potpuno kada sam shvatila da iza svega stoji zaista velika i ozbiljna prevara? Kada sedim preko puta gospođe, sada se upokojila, Vide Janković, ona puni 99. godinu. I priča mi o Pupinu, priča kako je bio božanstven čovek, otvara jednu drvenu kutijicu, punu dukata, i vadi dukat i uzima mi dlan. I stavlja jedan veliki dukat na moj dlan i kaže mi, eto, ovo je prvi dukat koji mi je dao Mihajlo Pupin kada sam imala 13 godina. Svake godine obećao mi je da će mi dati duplo više. I dao mi je 1, pa 2, pa 4, pa 8, pa 16 dukata. I ona je imala 18 godina kada je Mihajlo Pupin u Americi preminuo. Znala ga je. Nikada nije uspela da se susretne s Teslom koji se susretao sa njenim ocem. I sad krene ona među tim dukatima, vadi jedan papir koji je onako uvijen u rolnicu, kad je to Teslino pismo njenom ocu. Ja sad razvijam veliko pismo, ima više strana, to sve su tako bile uvijene. I vidim odmah, prepoznajem Teslin rukopis. Kakav i potpis. Kakav je Teslin rukopis? Pa, ja uvek poredim divan rukopis. Vidite po njegovom potpisu, oni se mogu ovde pronaći. Ili ima stvarno neki potpis koji je i fascinantan kao umetničko delo. Znate, kod nas nisu objavljeni tekstovi koje je pisao Ćirilicom. To je posebna tema. No, to je i vrlo malo ljudi u svetu postoji koje je to videlo i koji to znaju. E, ovo pismo je bilo pisano Ćirilicom. I on piše gospodinu Jankoviću, ocu Vide Janković, moli ga, verno parafraziram, da on razgovara sa Pupinom, jer njega Pupin, pazite ovo, ništa ne sluša. Bolestan je čovek, a jede i pije kao da je zdrav i ne sme da jede ni to suvo meso i ne sme da pije vino koje toliko voli. I u stvari zaključuje Tesla da neće ni gospodina Jankovića da sluša, nego da gospođa Janković ide. Ona je žensko, možda imaju veće šanse ako ona progovori o tome. Tesla propisuje ceo meni za Mihajla Pupina. U sred perioda ćutnje. On brine za njega. On brine za njega, brine za njegovo zdravlje. On bi da se Pupin oporavi i on tu piše. Ovo ne valja nikako. Ali ja mogu da ga oporavim skroz. Samo kad bih hteo da me sluša. Ali neće me sluša. Ja ne mogu da vam opišem. Ja sam vam rekla dva mala primera. Iza ovoga stoji ogromna dokumentacija. Postoje govori koje čuva Američka. Svako može da zakuca na ta vrata. Svako ko voli Nikolu Teslu treba da zakuca na ta vrata. Američka akademija nauka odmah daje govore Pupinove odbrane Nikole Tesle. Kada Pupin ustaje, pa širi ruke, pa sve prisutne pita pa da li je moguće da niko od vas ne vidi sve divne doprinose Nikole Tesle. Pa Kolumbija univerzitet, ako kucate, vrata se otvore. Oni šalju da su dva naučnika dolazila na Pupinov poziv da inspirišu njegove studente. Jedan je Albert Einstein, jedan je Nikola Tesla. Nikola Tesla nije radio sa studentima, nije zarez, ali, tu imamo jedno ali jeste sa studentima Mihajla Pupina na Pupinov poziv. Imate čitave modele, to jest module, moduse, kako bismo to danas po Bolonji, ne znam kako bismo nazvali,
u kojima piše sve šta je Nikola Tesla radio, na koji način je pomagao i prilazio na Pupinov poziv njegovim studentima. Dakle, ti si pronašla sve u arhivi, zaista dokumente, pa ne, da su jedno, se pa da su se ne te stvari samo dešavale, te da stvari su oni sarađivali. Odbre, sarađivali. Ja moram da vam kažem da su bili u prijateljskim odnosima, jer briga za nečije zdravlje je upravo to. Jeste. I da su sarađivali kao naučnici. Znate kako, taj poslednji susret. Znači, Nikola Tesla je poslednji čovek van porodice koji se video pre smrti Mihajla Pupina sa njim. I uvek stoji priča ovako. Pupin, pokajnik, odlučuje da spere sve ovo loše što je činio, zove Nikolu Teslu. Nikola Tesla, a pazite sad ovo, tek je to bolesno. Ne zna da li će ići kod samrtničke postelje Pupinove, nego misli celu noć ne spava i ipak ujutru odlučuje. I ja pitam gospođu Vidu Janković da li ima u sećanju, da li je majka koja je sve to organizovala i šta pričala. Pa kaže da, došla je taksijem ispred hotela New Yorker, Tesla je sišao odmah. Nije se mislio ne dan, ne noć, nego sat, ni pola sata. I onda ispriča jedan divan detalj koji bi trebalo da bude u našoj svesti. Pupin je tražio da gospođa Janković napravi slatko od pomorandžine kore. I gospođa Vida Janković se samo sećala majčine priče da je Tesla prekardašio vreme koje je lekar dozvolio da ostane u razgovoru s Pupinom, ali nije imala da zatekne ništa. Pojeli su to slatko od pomorandžine kore do kraja. Iako je trebalo samo malo da se posluže, oni su i u vremenu i u služenju prekardašili kao prijatelji. Ne znamo o čemu su govorili. Znamo samo da je jedan od očevidaca, jedan od lekara i gospođa Janković videla suze i na očima Tesla i Pupina, jer se već znalo da Pupin odlazi sa ovoga sveta i da su videli samo kako se drže za ruke i čuli Teslu koji ih moli da napuste prostoriju. Dobro, Aleksandra. Ja vas sad izbombar. Ajde, evo, vratimo se sada na taj konkretan događaj. Dakle, suđenje za koje mi sve ove godine verujemo da je Pupin bio svedok protiv Tesle. Jeste. Jedan od važnih svedoka protiv Nikole Tesle i na tome se zapravo temelji čitava teorija o njihovom neprijateljstvu. I dalje možda razvija čak i onu priču, eto, kako mi ne možemo da se složimo nikad, eto, dva takva čoveka, Srbina odu u svet i ne mogu da se slože, nego budu jedan protiv drugog. Ali kako je moglo da dođe do toga? Ili imaš neku, imam imaš neko saznanje o tome? Ja moram da vam kažem da je Pupin bio ozbiljno napadan od strane čitavih struja tokom svog života koji su ga smatrale da nije dovoljno projugoslovenski nastroj. I ja sam počela, meni je arhiva štampanih medija veliki izvor informacija, jer tu tada celebrity, kao što su bili Pupin i Tesla, sve, s kim su se videli. To nisu baš mediji kao što su današnji. Nisu, ni blizu. Kada se venčala Pupinova ćerka, kada njegova usvojena ćerka, usvojen sin, ko je bio deveruša, ko je bio... Sve to možete pronaći, hiljade informacija. Između ostalog, krenem ja da tragam za pričom o sukobu. Nijedna, ali nijedna. Imate raznih priča u američkoj štampi. Ni jedna od sukobu, i ja ću sada da citiram, sve koje odlaze od one normalne linije, iako mi zaista ne možemo 100% znati kako su ljudi disali i živeli van našeg vremena, ali sve priče govore o tome da su Pupin i Tesla tajno sarađivali. Ne jedna, njih na desetine. I to potvrđuju američke naučnici njihovog vremena, Pupinove kolege sa Kolumbije univerziteta. Priča je sledeća. Nikola Tesla i Mihajlo Pupin zajedno će spasiti svet od ratova. Ili Nikola Tesla i Mihajlo Pupin, dva Amerikanca srpskog porekla, doneće večno blagostanje svetu. I vi nemate jedan članak, vi imate na desetine. Jedini taj koji naslov, ovo reme... Taj naslov sam videla i sama. Pa to je samo jedan. Jedini koji remeti je zasađen u Beogradu aprila, 27. aprila 1927. godine, kada novinar razgovara sa izvesnim gospodinom Petkovićem, a gospodin Petković kaže ono što je nemoguće. I to je meni jasno. Za to vreme, to je izvor sukoba. Kako je on bio u Americi,
razgovarao s Teslom, što nije bilo moguće, jer ni sa Simom Lozanićem se nije video Tesla. Bio je u tom periodu ćutnje veoma povučen od sveta, od komunikacije, od života na kakav smo mi navikli i da se vide odvojeno sa Pupinom. I eto, baš im je postavio pitanje šta Tesla misli o Pupinu. Pazite, u Beogradu 27. za vreme njihovih života, kad u Americi ne postoji ništa od toga. I Teslu šta o Pupinu, Pupina šta o Tesli. I oni, Pupin je tu odgovor Pupinov koji se citira, s Pupinom nema nikakve veze. Pupin tako nije govorio. Svako ko poznaje njegovo delo ne mora da čita autobiografiju. Bilo koji natpis ili citat zna da to nije Pupin. A tek Nikola Tesla. I to je trag. I to je jedini... Tu je posejano zrno. Znači, 27. godine u sred Beograda i to zrno je upila gospođa Margaret Cheney, koja je napisala ikada u istoriji najprodavaniju biografiju Nikole Tesle. I ona prevodi od reči do reči na engleski jezik Petkovića i njegove izjave, potpuno ga koristeći kao autentičnog svedoka. Te izjave tako prelivaju biografiju koju ona napisala, da Pupin odlazi u klub Markonije i Edisona, od kojih je branio Teslu svim sredstvima. Znate, kada ga je branio u ratu struje sa Edisonom, kaže mu jedan prijatelj sa Kolumbije, bio je mlad profesor, da će ostati bez posla. A Pupin mu odgovara, ali ja govorim istinu. I ništa u Americi nemate, ali imate u sred Beograda zasađeno zrno koje kreće da klija. I preliva se toliko žestoko. Neko zrno zla koje onda, buja. Buja. I u Americi se uhvatilo u jednom trenutku, ali se uhvatilo u našem narodu, da smo mi navikli, da ja kada govorim o ovome, jedan divan istoričar koga mnogo volim kaže, samo čuje delimično ove priče, pa to je divan, to je pravi, novi narativ, jer se slažemo da je u slozi spas. Ali ja kažem, pa nije to neki novi narativ, to su komadi istinite priče koje je toliko teško izgurati. Ali zamislite da smo odrasli na mitu da su se Tesla i Pupin... Da. Dobro slagali i sarađivali negde u dalekom svetu. Možda bi mi bili danas bolji ljudi i drugačiji. Ja sam sigurna. Ja sam u to 100% sigurna. Inače, komunizam posebno, ali vidite, i za vreme njihovih života je krenulo to rasklapanje istine, ali komunizam prekrio i Teslu i Milankovića i Pupina, ali Teslu nije samo prekrio, Teslu je izokrenuo. Znači, vi ćete čuti Tesla, on je verovao, ali on nije baš, on Indiji je blizak, ali ne pravoslavnom ustrojstvu uz koje je odrastao. Znate, kad je Tesla preminuo, malo toga je ispoštovano. Ispoštovano su dve stvari. Bili su pravoslavni sveštenici i bio je pravoslavni obred u katoličkoj crkvi, jer drugačije nije moglo biti. Ispoštovane su želje šta da mu se svira na sahrani. Tesla je tražio Schubertovu Ave Mariju, traži je molitvu i traži je tamo daleko. I vi taj snimak imate na internetu. Vi možete da čujete kako violinista plače dok svira tamo daleko. To je poslednja želja Nikole Tesle. Naravno, on je van svoje volje spaljen i to od strane ruke rođaka svojih, znači ne od strane neke tajne organizacije. To je to neprijateljstvo i zlo. Taj čovek traži da ga prate u večni život, jedna molitva i tamo daleko. I mi čak ni to mesto osporavamo, ne umemo nekako da ga uključimo. Zanimljiv je njihov životni put. Jeste. Jer su obojica stvarno izuzetne biografije, ali potekli sa tog pašnjaka u stvari. Jesu. Svako sa svog. Jesu. Vrlo ponosni. I ostali ponosni. Tesla na svoj Smiljan, Mihajlo Pupin na svoj Idvor. I sećam se kad sam bila mala, kada mi je baka to pričala, Mihajlo i dvorski Pupin, ja sam bila, onako, bilo mi je to stvarno čudno kako je neko uzeo ime svog sela da ga priključi svom imenu. A tek danas zapravo shvatam kolika je to morala biti ljubav i jedan osjećaj pripadnosti, jedna želja da to svoje odakle si nosiš svuda sa sobom. To je čudesno i to verujem da je jedan od ključeva razumevanja njihovih ličnosti.
Svi su govorili, svi naši veliki velikani srca i uma, o večnom zvezdanom nebu. I to je taj odnos prema božanskom. To je to poštovanje tog izvora sa kog oni crpe inspiraciju i nadahnuće. Ali taj ponos, tu je majka nezaobilazna tačka koja ih spaja. To je posebna moja bar fascinacija, jer čitajući Pupina i njegovu ljubav i zahvalnost prema majici, a imajući u vidu sada, pokušavam da zamislim sve to. Jedno selo, Idvor u Banatu. Jedna nepismena žena. Nepismena, majka Pupinova, Olimpija, koja shvata da ima dete koje mora da pošalje u neki daleki svet, jer njegovi kapaciteti daleko prevazilaze sve ono što bi on tu mogao. Kako? Kako je to moguće? Imajući u vidu da se to sve dešava u vreme kada, ne da nije bilo televizije, nego ta žena nije mogla, dakle, ni da pročita kako izgleda taj svet. Mi danas ipak možemo da vidimo kako on izgleda. Kako je ona imala... Kako je imala taj instinkt, tu uopšte ideju, tu slobodu i tu hrabrost da to uradi? Ja verujem da je to njena vera. Ja uvek napominjem, ona je imala 10 dece. Samo 4 je preživalo. 6 dece je Olimpijada Pupin izgubila. Ostale su 3 devojčice i samo 1 dečak. Mihajla je dobila posle 40. godine života. Kasno. I sve vreme... Njena puna sigurnost da će on uspeti. Ona ga stavlja na put znanja i ona, kada on sumnja, ona mu ukida tu sumnju. Ali to je, Aleksandra, upravo suprotno onom što mnogi roditelji rade, a to je, znaš, da u takvoj situaciji ti dobiješ na kraju muško dete, to znači tu si, vezaću te u sebe i neću se od tebe odvojiti. On nudi majci. A ona radi upravo suprotno. Ne, ona radi suprotno. Ona njemu piše, to jest ne piše ona, ona je nepismena, paroh piše, ona mu diktira. Zar ne vidiš da te čeka nešto ispred tebe? U Idvoru nam je sasvim dobro. On kaže majci da će se vratiti da brine o stoci, o njoj, o njene 3 sestre. Ona ne da. Ona mu ne da da sumnja u taj izbor. I postavila je Svetog Savu i moramo da budemo potpuno iskreni. Mihajlo Pupin smatra da nikada na putu nije, na svojim putevima nije sam, da je uz njega uvek Sveti Sava. I on je siguran da je vera njegove majke ona stvar koja je inspirisala nastanak njegove nauke. I on se moli u svom poslednjem intervju, on kaže, ja se mogu samo nadati da će moja nauka dovesti ljude bliže veri moje majke. To je ta, do kraja života, on piše prijatelju, kada bih rekao da sve ovo nisam postigao, zahvaljujući ljubavi svoje majke, pa Bog bi me odmah kaznio. Odmah. To je takva jedna veza i sigurnost i ona je identična. Ona je ista kod Nikole Tesla. Malo je drugačija priča, ali je izvor isti. Ali manje znamo. Manje. Manje znamo o njegovoj majici. A on je o njoj... itekako pisao. Itekako i pisao i spominjao. Đuka Tesla... To je gotovo neverovatna žena. Vi ako verujete Nikoli Tesli, ako ne verujete da je u pitanju metafora, vi ćete smatrati da ste pred najizuzetnijom ženom u istoriji čovečanstva. Kaže Nikola Tesla da je njegova majka mnogo veći izumitelj od njega. Samo nije imala sreću da se školuje, napominje on. Ona je bila žensko, pa niste mogli videti ko je od nas najveći izumitelj. Pa kaže, ona je navršila 60. godinu i dalje može da uzme između 2 prsta jednu trepavicu i da na toj trepavici zaveže 3 čvora. Pa to je potpuno neverovatna priča, ali ta njegova ljubav je toliko velika da i on zasluge za svoju genijalnost upisuje u nasleđe koje je dobio od svoje majke. Spominje on i oca i rodbinu, ali je majka ta koja pulsira i koja svetli. A kako njega majka pušta u svet? Hrabro. Ima jedna divna priča. Ako smo kod priča, pa bolje da pričamo ove koji su mnogo, mnogo bliže istini. Nikola Tesla zaista umeo je da ode u raznim porocima sa one druge strane. Ali za razliku od većine ljudi, umeo je da zgužva porok, baci ga i vrati se na pravi put. U jednom trenutku, kada je bio zaista uzet i obuzet kockom, kaže priča
da je njegova majka, i on o tome piše, uzela jedno belo platno, skupila sve što imaju od vrednosti u kući, zavezala to u bošću i dala Nikoli Tesli. I on je pitao zašto mu to daje. A ona kaže, pa lakše će biti. Uzmi sve odmah, odnesi, prokockaj, pa ćemo onda nastaviti da živimo normalno. I njena hrabrost izuzetna, izuzetna. Kad kažem snažno srce u junaka, ja pomislim na majku Nikole Tesle. Ni ona s njim nije mogla lako, niti da se čuje, niti da se vidi. O njemu je bilo više glasova nego o Mihajlu Pupinu koji su dolazili do nje. I otac i majka su bili pretplaćeni na mnoge časopise i na novine i knjige su im dolazile u kuću. Malo drugačija atmosfera od one poljoprivredne, potpuno atmosfere koja je vladala u domu Mihajla Pupina. Otac mu rano i umire, ali opet sigurnost da će njen sin uspeti, da on mora da radi. Obe majke smatraju da je to poziv koji imaju njihova deca. To je ta vera, čvrsta, snažna vera, ne briga, nego vera. Mi smo danas sa brigom svaki dan, a ne toliko sa verom. E pa one su to drugačije nekako stavljale ispred sebe. Verujem da bi mogle da nam održe, sigurna sam, održe predavanje pa ja na tu temu, jer mi danas zapravo potpuno brigom drugačije, potpuno suprotno brigom radimo. Suprotno. Mi brigom da decu verovatno blokiramo. Potpuno. Mi im zatvaramo da im puteve umesto da im verom da im otvaramo puteve. Dakle, to je njihov mehanizam. Ta vera, neiscrpna, jaka vera u mnogo težim vremenima nego što su naša. Znate, one nisu mogle telefonom da okrenu svoje sinove. One... Ja samo mogu to da zamislim, koliko je jedno pismo recimo putovalo u to vreme. A da li će stići? A gde će stići pismo Mihajlu Pupinu? Kako da njegova majka zna gde je on? Kad stiže u Ameriku, na jednom je mestu, pa je na drugom mestu, pa je na trećem mestu. Vi dok samo čitate njegovu autobiografiju, niste ni počeli, on je već peto mesto promenio boravišno. Ne može onda javljati, ne postoji mogućnost da telegram stigne do Idvora tako lako i tako brzo, a ne do njegove majke. Ne vide se i po 5 godina, i po 10 godina, i po 15 godina. Ali one strpljivo čekaju vesti o svoje deci, opet napominjem, s dubokom verom da će ta deca uspeti. I ja odmah kažem koja je ravnoteža. Ta deca rade za opšte dobro, za opštu korist. Ta deca nikada ne zaboravljaju da treba svojom naukom da leče, da donose blagostanje, da donose dobrotu. Zbog toga nam je mali pogled na te velike ljude. Oni su bili izuzetno različite ličnosti. Nisu imale iste živote. To je vrlo zanimljivo. Eto, obojica su bili naučnici, ali potpuno drugačiji i imidž, ako hoćeš, jel? Yes. Potpuno Pupin kao jedan čovek od krvi i mesa, yes, koji je predaje na Kolumbiji, koji je jedan od osnivača NASA, potpuno uključen u život naučne zajednice, ima tu neko svoje mesto, a Tesla nekako izmiče i nikom nije baš potpuno jasno da li je on genije. Stalno se dovodi u pitanje to što on radi i ljudi se tome i dive, ali se toga i plaše. Odmah da vam kažem, nije istina u potpunosti, bar prema dokumentima koje su stigle, da je Tesla stvarno bio tako zatvoren, da uvek rukavice, da nikad nije dodirivao druge ljude. Nije bio tako stvarno ekscentričan? Ne, bio je, ali ne tako. On je umeo, kada mu se neko dopadne, kada vidi dete svojih rođaka, da ga grli, da ga mazi po kosi, da ga poljubi u lice. On je umeo da dočekuje ljude i da pomaže. I podjednako kao i Pupin, u mnogim teškim trenucima. Znate gde je osnovna razlika? Gde je možda došlo do razmimoilaženja? Ali ja to još, mi treba neki dokaz da to potvrdim. Ovo je sad samo moja, znajući njihove živote, pretpostavka za vreme Prvog svetskog rata. Mihajlo Pupin je borac, ratnik. I on je spreman da žrtvuje sobstveni život i da uđe u šta god je potrebno da izvlači i spatnje svoj narod. Nikola Tesla deli sve vrednosti koje ima i Mihajlo Pupin, ali ne može da ostavi svoju viziju, svoj izumiteljski rad, ne može da ograniči vreme, da kaže ja sad ostavljam ovo koliko treba mom narodu, pa se onda vraćam. Tu se oni nisu poklapali do kraja u toj žarovitosti,
ali daleko od toga da nisu mislili na svoj narod, dođe u Podgorici, prilazi mi divan čovek čiji otac je bio od jedan od crnogorskih dobrovoljaca. I kaže, ali mi smo prvo našli, to je njegova porodica, prvo su našli Nikolu Teslu. I sedeli su, to je stajali su sa njim u holu hotela u kome je u tom trenutku bio. I kaže, znate šta nam je rekao Nikola Tesla? I ovako mu drhte ruke dok mi pokazuje pisma. Rekao nam je gde da nađemo Mihajla Pupina. Njegov telefon na Columbia College-u, fiksni, taj koji je Pupin koristio. Sa sreće Pupin je već izmislio telefon. Izmislio sve je bilo, da. Bilo je lako. Adresu, tačno. Vreme u koje mogu da ga nađu. I kaže, Pupin će vam brže pomoći. Ja trenutno ne mogu. I oni su našli Pupina i ta pisma su puna hvalospeva o tome Pupin kako je bio Pupin zaista pomogao. Veoma angažovan. Van svake mere. Oko pomoći Srbiji. Van svake mere današnje. Ne da je bio angažovan. Šta znači to van svake mere današnje? Van svake mere današnje, znači bio je spreman da svaki lični... Nadam se da ne bi završio u Hagu kad ovaj... Pa nisam sigurna. Pa pravo da vam kažem, nisam sigurna. Pošto posle atentata Gavrila Principa, njegova objava je strašna. Znači, to pročitati, upoznajete Pupina, on je umeren čovek, gde mora da bude, a gde nije, kaže, sad ću vam reći nešto. Gavrilo Princip se sada smeje u Sarajevu, u zatvoru. Njegova ruka je išla tamo dokle on kao čovek mogao da dosegne. U Sred Amerike objavljuje takav strašan intervju. Strašan Nikola Tesla i on objavljuje. I on pravda. Pa on je mlad, jeste fanatik, ali je mlad. Njemu se desi da nema tu političku zrelost. Pupin zna šta Austro-Ugarska namerava. Zna da će napasti kraljevinu Srbiju. Zna kakva je odbrana potrebna kraljevini Srbiji. I uzrok svih nevolja je, citiram, ja ću objaviti ceo taj izveštaj, sa krfa izveštaj 918. Citiram vojnog izaslanika kraljevine Srbije, koji je otišao da snimi stanje među Srbima u Americi, koji kaže, a Pupinu se zamera što ne vidi da nam je narod trojmen, što je okružen sve Srbima i Srbijancima i nekako ne bori se dovoljno za našu jugoslovensku stvar. Pupin je bio suviše nacionalno osvešćen, bio je Srbin. Ali je pomagao sve što mu kaže Nikola Pašić, pa mi zaboravljamo da je na Parijskoj mirovnoj konferenciji on sa američkom delegacijom vodio pregovore kojima su u sastavu buduće kraljevine SHS ostali Banat, ajde, to da pripišemo Srbiji, ali ostao veći deo Dalmacije, ostao Bled do Triglava, ostala Baranja i ostalo veći deo Baranje i celo Međimurje. I kako da vam kažem, piše Pupin prijatelju, vi znate da u Beogradu nameštene demonstracije protiv Mihajla Pupina se organizuju, da ne ide on u Pariz, jer on će da brani samo Srbiju, a šta ćemo sa braćom? A Pupin kaže, pa eto, ne znam što to kažu, kad vide da sam ja sve odbranio što je od mene traženo. Ali Nikola Tesla, verujem da ne grešim, ako to kažem, nije bio u toj meri zainteresovan za politiku, ni izdaleka. Ne tako, ne tako. On se nadao da će biti dobro, on je gledao najširi plan. Pa on je gledao univerzum. On je gledao univerzum. Da. On je gledao u svetlost i smatrao je, ja sam mnogo prepiske videla i sa njegovim rođacima, ni tu nisu uvek bili čisti izvori. Znate, tačno vidite po pismima koje su mu stizala kakve je on sumnjivao i kako pokušavaju te sumnje da zatvore, da zaključaju, da spreče da informacije dođu do njega. Ali Nikola Tesla je pomagao i on je, na primjer, Crkvi Svetog Save u Libertvilu, manastiru, on je dao istu donaciju koliko je dao i Mihajlo Pupin. Dobro, Pupin daje malo više, on može malo više. Nikola Tesla ne može. U svakom trenutku ne može. Nije prihvatao pomoć. Nije ni Pupinovu pomoć prihvatio. Pupin je sakrio. Znao je da Tesla neće prihvatiti, pa kao sa strane da mu stigne. Ma ne, ništa nije prihvatao. Nikola Tesla ima jedno divno pismo gde on kaže, mili moj Mihajlu Pupinu, se tako podvlači u jednom pasusu. Svima da kažeš, svima onima koji su me doveli do ovoga, da mi niko ne nudi pomoć, i onda Tesla to nekoliko puta podvlači, jer sve ću da ih uništim. Vidi se koliko je on ljut, ali ne kaže on to svom neprijatelju, nego prijatelju Mihajlu Pupinu, prihvatajući da je on umrežen u te strukture u kojima on nikada nije bio, kojima nikada nije pripadao. To je razlika. Ni vera, ni srpstvo, ni dobrota, ni rad za opšte dobro
nego samo to kako vide ovaj svet. Pupin je živo na sebi osjećao patnje srpskog naroda i on je pisao, molio predsjednike Amerike, ne jednog, da skide ljude sa vešala, Srbe. Pa piše Wilsonu, pa ali taj čovjek se zove, ne znam, Petar Petrović, on je sveštenik, on ima petoro dece. Pa nije dokazano, nije van sumnje dokazano, morate ga, i on je tako uspevao da spase i pojedinačne živote, a ne samo da uliva veliku finansijsku, humanitarnu pomoć, da brine o lekovima, da brine o zavojima. Nikola Tesla ne zato što je bio lošiji, bio drugačiji čovjek. Šta si novo saznala o Tesli kroz ovo istraživanje, no, kroz koje si krenula? Krenula si iz Pupina. Krenula sam iz Pupina i krenula sam od Pupina. I ja moram da vam... te pokaži tu knjigu, jer sam ja tek sada zapravo shvatila da je to Pupin, jedna knjiga sa dva lica. Evo ga Tesla. Pupin ovde, Tesla ovde, moraju biti u istim koricama. To su njihove dve autobiografije. Šta je novo? Pitali ste me za Teslu i ja ću okrenuti na stranu Nikole Tesle. To je možda i moj najveći udar. Koliko mi ne poznajemo Nikolu Teslu. Piše mi Lutin Milanković. Čestita u ime Akademije nauka i u svoje lično ime Tesli vremešni rođendan. Šalje mu telegram i kaže mu: morao si se vratiti, Milutin Milanković, u Sokolovo gnezdo, odakle si poleteo u svet. Morao si kleknuti i poljubiti grob svoga oca, pravoslavnog sveštenika i nacionalnog borca. Morao si zagrliti grudi svoje majke koja te srpskim mlekom zadojila. I piše mu Milutin Milanković, i to je prvi moj ključ, nije moglo biti drugačije, pa morao si poljubiti desnicu ruku našega zmaja Jovana Jovanovića. E, tim tragom, idući, meni je Kongresna biblioteka poslala knjigu koju je priredio Nikola Tesla, prevod, njegov, Teslin prevod izabranih zmajevih pesama, strašan predgovor, koji bi mogao da potpiše Mihajlo Pupin, i okrenut ću na Pupinovu stranu, samo ću kratko da vam kažem šta piše Nikola Tesla, pa onda svi da se zapitamo da li mi Teslu u stvari poznajemo. A trebalo bi mnogo više od Pupina, s obzirom koliko mu je zvučno ime i koliko ga često, pominjemo. Njegov esej počinje rečima: teško da postoji narod koji je više stradao od srpskog naroda, a završava se rečima: zbog toga smo morali postati narod pesnika i narod mislilaca. Pita Tesla Amerikance: da li vi znate šta je veliki pesnik Goethe rekao o srpskom pesništvu? Pa nastavlja pitanjem: a šta mislite? Šta bi Goethe rekao da i sam bio Srbin? Pa piše o Marku Kraljeviću najlepše redove. Ja sam mislila da te visine koje je dodirnuo Mihajlo Pupin teško da neko poetski može da prevaziđe, ali verujte mi, oni su na potpuno istim visinama, ali Nikola Tesla ne ostaje na Marku Kraljeviću. On plovi rečima do Miloša Obilića. Pa kaže Amerikancima da je on veći od spartanskog kralja Leonide. Obojica umiru hrabrom smrću na bojnom polju, ali samo Miloš Obilić i jedino on kao žrtva uz svesni izbor. I vi gledate, čitate redove u kojima vidite čoveka koji je odrastao na epskoj tradiciji, na našim najlepšim i narodnim umotvorinama i mitovima, i koji je tako isto građen. Nije bitno što mu ispoljavanje drugačije. Pa zamislite, mi ne znamo, i nije nam to u čitankama, ja ne mogu s tim da se lako pomirim, pesma koju mu zmaj izgovara, koja je uzrok i suza i tog poljupca, ustaje jedini put kada je Tesla bio u Beogradu, čeka i ova zmaj, sed, ja opet to napominjem, nikada zmaj nije čitao svoje pesme. Uvek je čitao neko drugi. Zmaj ovu pesmu od 10 strofa posvećenu Tesli čita sam. Već kod treće, četvrte, kaže očevici, Tesla nije bio mirnog lika, počinje da plače, i kad zmaj završava, on ustaje, odlazi do njega, kleknuo je ispred njega i poljubio mu je desnu ruku. I tada počinje da se ispunjava obećanje: čim stignem u Ameriku, prevešću vaše pesme i pokazat ću ih amerikanskom narodu. Pa to otvara čitavu novu arhivu. A koja je to bila pesma koju je zmaj čitao? To je posebna pesma koju je napisao za Nikolu Teslu. Ima 10 strofa savršenih. To je izvorište i vere i srpstva. I na kraju zmaj poziva Teslu i kaže mu da ništa, to što smo bez žica i bez kabla,
tom odnosu koji on ima sa svojim narodom ne može ništa prekinuti. Nema veze što mora da se vrati. Dobro, Aleksandra, ali evo, dok sad razgovaramo o ovome, pa i dalje je aktualna polemika da li je Tesla, grubo je reći, Hrvat ili Srbin, da. Ali... Pa nema li, te polemike. Da li Hrvati imaju pravo da baštine Teslu ili Srbi? Ne, ima pravo da ga po nauci baštini ceo svet. Ali mi moramo da ga baštinimo i treba da ga baštinimo kao našeg. Te dileme nema. U većini svojih govora Tesla govori o tome da je Srbi. U većini svojih najznačajnijih govora. Ako prvi put, evo vidjet ćete predgovor, u ovoj knjizi je predgovor koji je bio prvog izdanja, prvog dela Teslina autobiografije, Hugo Gensberg, uvek se prevodi, ali nikad ovaj deo. Nikad Tesla kao ličnost. Hugo Gensberg, koji je drugovao sa Teslom, koji je motivisao i prisilio Teslu da piše svoje autobiografske zapise, govori o tome da je Nikola Tesla Srbin. Vi nemate nikakvu sumnju. Vi kad krenete kroz arhivu, to postaje apsurdno. Da, ali kad krenete kroz medije, to postaje mučno. Oni su veoma snalažljivi. Ta dilema i dalje postoji. Pa veoma su snalažljivi. Znate, u Dalju se nalazi neverovatna divna spomen kuća Milutina Milankovića. Milutin Milanković je bio ozbiljan Srbin. Na grobu njegovog oca pišu zmajevi stihovi. Njegov stric je poznavao zmaje. Sve to uvezano. Vi kad krenete da se krećete i vi stalno praćeni njihovim rečima, vi mislite da čitate poeziju, a ne nauku. Uvek je tu večno zvezdano nebo nad vama. Nikola Tesla je bio Srbin. Srbenda. Čist Srbin. Znači, ne znam kako bih to drugačije rekla. Nikola Tesla je bio Srbenda. Pa bio je. Zato treba da ga baštini čitav svet. Absolutno, ali ne po nacionalnoj pripadnosti, to je potpuno smešno i apsurdno. Treba mi da ga baštinimo. I Teslu, i Pupina, i divnog Milutina Milankovića. E, ti si ovde priredila još jednu knjigu koja je namenjena deci. I mladim ljudima. Mladim ljudima. I nekim ta knjiga pomogne da budu što bolji veliki ljudi. To je moja želja. Mi smo živeli decenijama bez najboljeg nasleđa koje nas čini boljim ljudima i može učiniti boljim ljudima. Moja želja bila da priredim zvezdobrojcima jednu zvezdobrojnu knjigu. Zvezdobroj je stara srpska reč koja je značila nadareno dete, ono dete koje posmatra i broji zvezde. Ta reč se posebno koristila u Vranju i njegovoj okolini i ja shvatih da ja u stvari rastem, živim i radim među zvezdobrojcima. Ovde su odlomci o odrastanju Milutina Milankovića, Nikole Tesle i Mihajla Pupina, oni najjezgrovitiji. To je, trebalo bi pod naslov da bude kako postati bolji čovek ili način građa za boljeg čoveka. Jer oni su živo, istinito, verujuće nasleđe uz koje vi odrastate zdravije i bolje. To ne činite odrastajući uz divne druge priče. Samo još neko da pročita to na YouTube-u pa da deca to mogu da... Da, yes. Deca to mogu da slušaju. Pa ne, ja bih volela da zvezdobrojci šalim se, naravno, nam ali nedostaju naravno uzori. Nadam se da će deca koja imaju u ponudi ovakvu knjigu. Pa ja se nadam. Biti na bolji nego što smo mi. Bilo pravo ludilo i opet moje srce puno nade da i kao i velika izložba o Pupinu koju sam priredila i napravila. Znate, kad prođe 150.000 ljudi, onda vi dobijete živi dokaz da ne može da se sahrani ili ubije nešto što traje, nešto što može da nahrani, što može da inspiriše. E, vidiš, ta izložba bila je veoma važna. Ljudi su dolazila su deca iz čitave Srbije da vide tu izložbu koja je zaista bila fantastična. Ima i nas koji smo više puta dolazili. Nije nam bilo dovoljno jednom, ali ta izložba je bilo nešto veoma važno za svakog ko je posetio, eto ti kažeš 150, negde sam pročitala 200.000 ljudi. A moguće, to više na kraju nije bilo broja. Da je videlo tu izložbu. 15 meseci pa muzej pun. E onda kada razmišljaš o tome, a kako da bude takvih stvari više? Kako da imamo više tih mesta i događaja i pojava gde se možemo napajati takvim stvarima? Ne znam odgovor na to pitanje, ali verovatno ti znaš koliko truda, ogroman trud, sredstava. Samo sistem da reaguje bolje, da sistem usvoji zvezdobrojaštvo
u svojim redovima. Samo da se osvrne. Ja ću reći jednostavnu stvar. To nije iz neke zle namere, ali izložba nije smela da se zaustavi. Trajala je umjesto 4-15 meseci divno, ali su bili stotine metara redovi ispred muzeja. Ona je zatvorena, a da su silni ljudi čekali u redu još uvek ne uspevajući da uvedu ni sebe ni svoju decu. Ta izložba je morala da traje dok se ne iscrpi. Ali ako ne može da se iscrpi, pa da se negde premesti, ova izložba, gde može da traje? Ova druga izložba, Pupin i Tesla putuje. Mi u Beogradu nismo imali dovoljno vremena da je vidimo. To je moja ogromna želja dok ona može da izdrži, da na kraju bude sastavni deo Idvora i sastavni deo njihove ponude, ali to je velika muka. Moramo da zasadimo Zvezdobroju sistem. Sistem mora da reaguje. Aleksandra, mi nešto moramo da napravimo, recimo, u Idvoru, rodno mesto Mihajla Pupina, da bi deca išla na ekskurziju u Idvor, je li tako? Idu i sada više nego ranije, ali Idvor može i mora da bude naš izvor telekomunikacija sa čitavim svetom. Tako je. Mi možemo da dovedemo mlade ljude sa Kolumbije, ali gde da ih smestimo? Kako da ih dovedemo u Idvor? Kako da razapnemo neke šatore? Mislim, može, ali nije to prava slika. Mora da postoji prava ruka, ozbiljna ruka, velika ruka. Mi imamo u Mihajlu Pupinu oca telekomunikacija. Znači, bez njega telekomunikacije ne postoje. A vi to nećete naći u našim udžbenicima, nego na sajtovima velikih telekomunikacijskih kompanija. I to je ono što je tužno. Mi moramo nekako bolje da usvojimo, da gde god da krenemo, te nas Pupin začeka, te Tesla, te Milutin Milenković. Ajde da završimo ovaj razgovor kao u duhu majke i Nikola Tesla i Mihajla Pupina. Sa verom, a ne sa brigom. Eto. Sa verom da će se te stvari dogoditi i da će se pojaviti prava ruka koja će sazidati ono što, jeste, što još nije sazidano. Da će biti osmeha koji će pomoći da istisnemo zaborav koji je vladao decenijama. Hvala ti, Aleksandra, što sa takvom predanošću i strašću radiš sve što radiš i stvaraš za nas neke stvari koje verujem da su bitne i za nas i za one koji će doći posle nas. Hvala puno. To je bila još jedna priča o nama. Prijetno.